Tako je, Borivoje, čujemo se. Dobro jutro tebi, dobro jutro i tvom sagovorniku i svim našim gledalcima. Mi smo u galeriji Čedomir Krstić. Do pre dva dana ovde je bila otvorena izložba fotografija pod nazivom Dane Milice Đorđević, a od večeras otvaranje izložbe Aleksandra Bajunovića. Kao što možete da vidite slike iza nas, nešto više o ovoj izložbi, razgovaramo sa direktorkom galerije Čedomir Krstić, Radmilom Vlatković. Direktorka, dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro svim gledalcima. Eto, želim da vam se zahvalim što ste došli da najavim ovu, inače, vrlo zanimljivu izložbu. Radi se o jednom mladom autoru, Aleksandar Bajunović, koji je rođen 1995. godine u Šapcu, gde je završio srednju umetničku školu, a fakultet Akademiju likovnih umetnosti u Banja Luci, što je za nas, eto, prvi put da imamo jednog takvog gosta u našoj galeriji. Mislim da će izložba biti zanimljiva, u pitanju je portret. Nekako se desilo da smo dve prethodne izložbe imali sa fotografijama i opet recimo portret kao što je bio Zoran Milovanović sa licima. Ovo je izložba u tehnici ulja i crtežu. Autor analizira portret na jedan drugačiji način. Znači, u pitanju je i autoportret, ali i portreti njegovih bližih u okolini, saradnici, prijatelji i tako dalje. On polazi od tradicionalnog štafelarinog portretnog slikarstva, a donosi portret na jedan drugačiji način, unoseći psihologiju, unoseći jednu drugu analizu. Znači, to je dvojni portret. On prati svog prijatelja, svog portretisanog i donosi zaista jednu novinu u portretnom slikarstvu. Mislim da će ovo moći svako da analizira na svoj način, ali svakako da je ovo slikarstvo koje ima svoju budućnost, bez obzira što je u pitanju mladi autor. On ima dosta dobar crtež, precizan crtež, koloristički je jako zanimljiv, znači intenzivan kolorit koji apsolutno ne smeta ovom portretu. I dakle, portret na jedan savremeni način, sa jednom novom analizom, na jedan drugačiji način, za razliku od klasičnog portretnog slikarstva. Otvaranje izložbe zakazano je za večeras u 19 sati i 30 minuta. S obzirom na epidemiološku situaciju sa koronavirusom i prethodna izložba slika nije doživjela klasično otvaranje sa manjim brojem ljudi koji posećuju otvaranja izložbe ovde u galeriji Autor, da li dolazi ili ne večeras na izložbu, evo da pozovemo građane da mogu da dođu, da vide do kada će biti otvorena izložba. Mi smo na naš način već pozvali pozivnicama naše prijatelje, posetioce u galeriji. Nažalost, autor neće doći zbog, naravno, te situacije, s obzirom da on živi u Šapcu i tamo nije sigurna situacija kao i kod nas. On će možda doći ukoliko budu bolji uslovi u toku trajanja izložbe, koja će trajati do 25. jula, 28. već imamo narednu izložbu. Znači, mi se ipak trudimo da program ide normalno, ispoštujemo sve normative što se izložbene postavke tiče. Znači, tu je i katalog, pozivnica, plakat, sve ono što ostaje u dokumentaciji, ali eto, možda smo uskraćeni time da sam autor prisustvuje. On je imao jaku želju da upozna Pirot, čuje mnogo toga lepog o gradu i tako mu je žao što je takva situacija, jednostavno se ne usuđuje da krene, ali ja se nadam da će u toku trajanja izložba, ako to idemo malo na pozitivu, možda će i doći. Tako da ćemo imati prilike da ga upoznamo, da upoznamo u stvari jednu novu školu. Mislim da Banja Luka sasvim drugačije tretira tu akademiju i upravo da napravimo neku komparaciju, neko poređenje sa tim. Koliko je slika izloženo u galeriji? U galeriji su 12 slike u tehnici ulja i imamo 17 crteža. Tako da.
da mislim da je sasvim dovoljno za jedan uvid. Večeras smo najavili otvaranje izložbe. Šta je praksa pokazala do sada? Da li ljudi dolaze? Verujemo da je to u manjem obimu, ali tokom radnog vremena galerije verujemo da ljubitelji umetnosti svrate, pogledaju i svakako razgovaraju sa vama, sa zaposlenima u galeriji o samoj izložbi i o samim autorima. Tako je, prošlo otvaranje je proteklo sa par ljudi, naravno da ljudi strahuju, svi poštuju mere, predviđene mere, ali tokom trajanja izložbe možemo biti zadovoljni. Znači, s obzirom da galerija radi bukvalno celog dana, i u prepodnevnim satima i večernjim ljudi obiđu, pogledaju, naravno analiziramo stvari, trudimo se da sve to ide, da kažem, nekako normalno i ipak je izložba posećena, nadamo se da će i ova i naredne koje smo planirali. Program nam sada teče na osnovu godišnjeg programa rada, znači sve idemo po terminima i naredna izložba će biti 28. jula. Šta će imati posetioci galerije priliku da vide od 28. jula? Od 28. jula je takođe jedna mlada autorka iz Beograda, Biljana Marinković, sa crtežima i slikama u ulju. Tematska jedna izložba, evo mi sada u toku je izrada kataloga, mislim da će se publici dopasti, a iza toga imamo izbor slika iz Narodnog muzeja Vranje, iz njihovog stalnog fonda. Nadam se da ćemo realizovati krajem leta, odnosno krajem avgusta, izložbu Ilije Dimitra sa skulpturama i njegov sin koji je završio Akademiju likovnih umetnosti u Sofiji, opet jedna druga akademija i druga škola. Tako da nadam se da ćemo ipak ovaj program uspeti da realizujemo do kraja godine po onom programu. Žao mi je što Ljubodrag Janković Jale, koji je bio najavljen za avgust mesec, neće moći da izlaže upravo zbog ove situacije, s obzirom da je izložba trebala da bude zajednička sa galerijom iz Valjeva, ali oni ne rade, kao što i neke galerije još uvek ne rade u Srbiji, tako da ćemo to odložiti ili za zimski period ili za narednu godinu. I evo samo za kraj još jedno pitanje, šta je sa godišnjom izložbom Društva likovnih umetnika Pirota? Godišnja izložba će biti u decembru, nadam se da će biti situacija bolja, a majska izložba umetnika Piroćanaca, imat ćemo umetnički savet uskoro i dogovorit ćemo se hoće li ta godišnja izložba ili majska izložba pod nekim drugim nazivom, u svakom slučaju izložba umetnika Piroćanaca u najavi je decembar mesec. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, evo imali ste priliku da čujete najnovije informacije iz galerije Čedomir Krstić, otvaranje izložbe zakazano je za večeras u 19:30, u pitanju je mladi umetnik iz Šapca Aleksandar Bajunović, svakako do 28. jula Piroćanci će imati priliku da vide postavku u ovoj našoj Pirotskoj galeriji. Studio.